Da li ste znali da grašak ne mora da se bere samo jednom godišnje, jer većina ljudi ga seje jednom, bere jednom i gotovo je. Nakon toga se jede grašak isključivo iz zamrzivača. Najčešća greška u gajenju graška je setva u jednom terminu. Biljka brzo sazri, berba kratko traje i cela sezona uzgoja graška završi se pre nego što počne leto. U ovoj epizodi pokazat ću vam kako setva graška u turnusima može da vam obezbedi kontinuiranu berbu od maja do oktobra. Mala promjena u planiranju, a velika promjena u prinosu. Kada kupujete grašak u poljoprivrednoj apoteci ili vrtnom centru, trebaju vam samo dve informacije. Da li je u pitanju visoka ili niska sorta graška i koja je dužina vegetacije sorte koju ste izabrali. Ako izaberete visoku sortu, obavezno postavite mrežu jer će ta sorta da se hvata svojim viticama i rašće upravo na mreži. Ako izaberete nisku sortu, nije vam potrebna mreža. Niske sorte su uglavnom i sorte kratke vegetacije. Savetujem da ih posejete u prvom i posljednjem redu u vašoj gredici. Te sorte će padati sa strane, ali to nije neki veliki problem zato što se kratko zadržavaju na gredici. Ali ako hoćete nisku sortu da stavite usred gredice i tada je potrebno da stavite mrežu ili nekakve nosače. Samo što ta mreža i ti nosači ne moraju da budu visoki kao što sam to ja uradila u ovoj svojoj jesenjoj zoni. Mrežu za grašak ne morate da stavite odmah kada odradite setvu graška, već ćete je staviti kada grašak dostigne nekih 15 do 20 cm. Počet će da pušta one vitice i tada ćete vidjeti da mu je mreža potrebna. Sljedeća informacija koja vam je potrebna jeste dužina vegetacije sortu koju ste izabrali. Ovdje sam napravila spisak dužine vegetacije sorti koje se nalaze na sortnim listama širom regiona i koje sam ja lično uzgajala. Ovaj spisak može da vam pomogne kod postavljanja sortnih turnusa ili da znate tačno kako će i kada će dospjeti za berbu sorta koju ste izabrali. Također, ovome sam pisala u nedeljniku broj 70. Nedeljnik je potpuno besplatan. Ako ga još uvijek ne dobijate, možete da se prijavite putem linka koji će biti postavljen u komentaru ispod ove epizode. Kao što vidite, u nedeljniku obrađujem sve aktualne teme. Pogledajte kako izgleda ovaj spisak. Iako vam se čini da je dužina vegetacije recimo između malog provansalca i čuta Amerike mala, zapravo u bašti ona se manifestuje kao nedelju dana produžena berba. Vi možete, postavljajući ovakve turnuse, odnosno birajući različite sorte, da postavite sortne turnuse u bašti. Kada sam počela se bavim baštovanstvom, dobila sam u nasleđe znanje lokalnih baštovana. Oni su sejali grašak na sljedeći način. Setva se odvijala sredinom aprila kada se isfreza bašta. Sejala se jedna sorta graška masovno. Nakon toga je grašak tamo negde krajem maja, sredinom juna dospevao za berbu i 2 do 3 puta se kuvao sveže ubran grašak iz bašte. Onda sledi masovna berba graška i taj grašak se stavlja u zamrzivač. Dakle, već krajem juna taj grašak završi u zamrzivaču i od tog trenutka jede se isključivo zamrznuti grašak. To je nešto što se meni nije dopalo. Pre svega što zamrznuti grašak gubi svoja hranljiva svojstva. Htjela sam da promenim taj kompletan ciklus setve i uvela sam turnuse u svoju baštu. Nisam uvela samo turnuse. Šta su vam turnusi? Posejete sada grašak, pa nakon 15 dana ponovo posejete grašak i na taj način produžite berbu graška. Ja nisam uvela samo turnuse, već sam uvela i sortne turnuse graška. Upravo sve ono što sam vam ispričala u prethodnom delu epizode je ključno da postavite sortne turnuse. Jer danas program Trag biljke podrazumeva frakcionu setvu graška. Sejemo ga u ranoprolećnoj zoni, pa ga sejemo u jesenjoj zoni i imamo ozimnu setvu graška. Ako se u obe setve graška, ranoprolećna i jesenja zona, postave sortni turnusi, vi imate berbu graška od maja do oktobra. U oktobru uberem masovno grašak, dakle moja najjača setva graška jeste upravo jesenja setva i tada grašak završava u zamrzivaču. Grašak je vrlo kratko u zamrzivaču i kratko jedem zamrznuti grašak. Upravo proveravam da li mi je uspjela ozima setva graška. Vidim da se dosta gnezda izvuklo nakon ovog posljednjeg ledenog talasa. Bob se u potpunosti izvukao. Dakle, uspjela mi je ozima setva i to me jako raduje.
Ali sada idemo u ranoprolećnu setvu. Dakle, ranoprolećna setva graška je jako važna. Grašak pripada plavoj zoni. Ne podnosi visoke temperature, treba mu ova prolećna vlaga i za obilne prinose i za uspešnu berbu potrebno je da ga posejete na vreme. Primorci seju grašak od 1.2., kontinent od 1.3., a planine od 1.4. To su vrlo važni termini, jer ako na vreme postavite ranoprolećnu zonu, ne samo što imate obilnu berbu graška, već je grašak predkultura za one kulture koje su ljubitelji azota, dakle kojima je neophodan azot za rast. Grašak nakon svog rasta, treća kategorija plodoreda, ostavlja veliku količinu azota u samom gnezdu i mnogo je lepo da ta gnezda iskoristite kao jednu dopunsku hranu za azot zavisne kulture. Po našem programu grašak sejemo sada u ranoprolećnoj zoni, u jesenjoj zoni, zapravo u pitanju je setva usred leta od 15. jula i naravno imamo ozimu setvu graška. Taj grašak prvi počne da nas hrani u rano proleće. Svaki naš projekat bašte ima ugrađene turnuse i ako pratite datum setve, a upisano vam je tačno mesto gde sejete grašak, vi ćete postići turnuse berbe i imate berbu od maja do oktobra. Ovo je ujedno i vreme da vas podsjetim da su izašle dve nove verzije projekta bašte. Projekat bašte za 10 gredica i projekat Balkon bio bašte, i to za sve 3 klimatske zone. Projekat bašte je gotovo rešenje, gde vam je svaki korak unapred isplaniran, upisan i snimljen, jer uz projekat idu i video vodiči gde ćete da steknete utisak kao da sam s vama u bašti i tačno vam govorim šta je potrebno da radite da biste došli do berbe 365 dana u godini. Zapravo, ako želite više informacija o projektu bašte, odnosno o te dve verzije projekata bašte, možete da pogledate link koji će biti postavljen u komentaru ispod ove epizode. Kod mene setva graška počinje 1.3. i sorte koje ću posejati su sledeće. Malin provansalac, berba počinje početkom maja. Zatim ide čudo Amerike, berba počinje 10.5. Zatim progres, berba počinje 20.5. Zatim čudo Kelvedona, berba počinje 1.6. Džof, berba počinje 10.6. i telefon, berba počinje 25.6. Na taj način imam produženu berbu od maja pa sigurno do sredine jula. Najbolje od svega je što se sve ove sorte seju istog dana. Dakle, za kontinenta setva počinje 1.3. Tada ulazim u baštu, ubacujem sve sorte graška na već pripremljenu ranoprolećnu zonu i tada ću postići sortne turnuse. Takođe, ako imate presadu graška, ubacujete istog dana kada radite i direktnu setvu. Ta presada graška bi trebala da bude prvi turnus. Ako ste iskoristili sortu Mali provansalac ili čudo Amerike, ona zaista početkom maja dospeva za berbu. Presadu su radili svi oni kojima nije uspela ozima setva, jer zapravo nama je ozima setva ujedno i prva berba graška u bašti. A ovo je još jedno produženje berbe graška. Šećerci. Šećerac je grašak koji se uzgaja isključivo zbog mahuna. Ima slatke mahune, njih možete da kiselite, njih možete da kuvate. Zapravo, ako uvrstite u ovu berbu graška za zrno i šećerce, dobijate produženu berbu graška. Šećerce sejem 20.5. Zašto? Zato što oni jako dobro podnose visoke temperature, njih ne napada graškova muva zato što se jede ona mlada mahuna i na taj način imam produženu berbu tamo negde do septembra, a tada već dospeva za berbu jesenji grašak. Jesenja setva graška počinje 15.7. 15.7. bi trebalo izabrati ove sorte koje imaju malo dužu vegetaciju, dakle vegetacija duža od 65 dana. Ja sam vam sorte graška istraživala godinama. Godinama sam sejala različite sorte usred leta i primetila sam da je ono što smeta grašku, odnosno njegovom cvetu, jesu visoke temperature. Dakle, jako je važno izabrati onu sortu koja će procvetati kada su temperature malo ugodnije. Za jesenju setvu biram dve sorte. Čudo Kelvedona, berba od 30.9. i Džof, koji zaista najobilnije rodi, berba od 10.10. i upravo ova sorta masovno završi u zamrzivaču.
Kao što sam rekla, mi imamo 3 setve graška po našem programu. Prva setva, ranoprolećna zona, spremite se za nju, na vreme dobijate te informacije, budite kreativni, iskoristite različite sorte, iskoristite prednost sortnih turnusa. Druga setva je usred leta, u pitanju je jesenja zona i tada iskoristite prednost sortnih turnusa i treća setva je ozima setva. Ako mudro obavite ozimu setvu, ja sam recimo posejala mali provansalac, najkraća vegetacija, imaću berbu graška već početkom maja i upravo taj mali provansalac počinje prvi da me hrani, a onda nastavljaju ostale sorte graška. To je sve za ovu epizodu. Potrudili smo se da vam pripremimo sve informacije na vreme. Kao što sam rekla, o tome sam pisala i u nedeljniku, a ja vas pozdravljam do naredne epizode.